Mihajlović je rekla da će, kao što će Makedonija do letnje sezone završiti autoput od Srpske do Grčke granice, i Srbija uskoro imati izgrađen autoput kroz Grdeličku klisuru. Imali smo jedan operativan, efikasan danas sastanak. Oblast je naravno transport, infrastruktura, ali i oblast građevinarstva. Moram da vam kažem da zamenik premijera Makedonije i ja smo zaista se brzo odmah dogovorili i pokušali neke projekte koji su zajednički da ubrzamo. Konkretno govorimo o zajedničkom graničnom prelazu Tabanovci, koji je važan, dakle, i za Makedoniju, ali i za Srbiju. Mi hoćemo da počnemo da ga gradimo što pre. Završava se projektno-tehnička kompletna dokumentacija, jedan deo je već gotov u toku ove godine, i dogovorili smo se, bez obzira što su planovi, pošto to radimo delom i sa Evropskom unijom, bez obzira što su planovi da početak izgradnje bude 2020. godine, da pokušamo zajednički on i ja da koordiniramo i da to probamo da uradimo već, odnosno da počnemo da gradimo 2019. godine. Razgovarali smo, kao što je rekao zamenik premijera, ja ne bih pominjala, o koridoru 10, o tome gde smo praktično danas jedna i druga država kad govorimo o koridoru 10. Evo, počinje još malo i turistička sezona. Drago mi je što je Makedonija, odnosno što završava svoju još jednu deonicu, te će tako kroz Makedoniju praktično biti kompletan koridor 10. Još mi je draže što i kroz Srbiju se završava put kroz Grdeličku klisuru. Želim da vas izvestim da ćemo mi do turističke sezone imati završen put kroz Grdeličku klisuru, odnosno moći će se proći kroz Grdeličku klisuru, negde u punom profilu, negde, dakle, u poluprofilu. Na nama će da bude odluka da li želimo tako da pustimo saobraćaj ili ćemo sačekati još jedno mesec, dva, dok se kompletno, dakle, do jeseni ne završi, ne bude sve u punom profilu. Ali to je ono što je za našu državu veoma važno. Velika zahvalnost je, između ostalog, i zameniku premijera, ali isto tako i ministru. Mi smo danas 10. na svetu na Doing Business listi, zahvaljujući zajedničkom radu upravo sa vladom Makedonije. Ono što je Makedonija uradila u oblasti elektronskih građevinskih dozvola i oblasti katastra, iz te saradnje i iz razmene iskustava proizašli su delom i naši zakoni i mi danas zaista beležimo u tom smislu dobre rezultate. Dogovorili smo se takođe da ćemo intenzivirati našu saradnju. Ja mislim da postoji puno zajedničkih mogućih potencijalnih projekata, ali mislim da i moramo češće da se viđamo, kako eventualno i oni projekti koji se rade bismo zajednički prosto vodili računa o njima. Na sastanku je dogovoreno da se ubrzaju pripreme za izgradnju zajedničkog graničnog prelaza Preševo-Tabanovce, koji je značajan jer će omogućiti da se sve granične i carinske procedure obavljaju samo u jednoj stanici Tabanovce, čime će se skratiti vreme zadržavanja teretnih i putničkih vozova.